Kako biste uporedili i ocenili iskustvo rada sa studentima na Univerzitetu u Beogradu i na Univerzitetu Kalifornija Riverside? Moram da kažem da sam ja napustio Univerzitet u Beogradu pre više od 20 godina i verovatno nije pravedno da poredim sadašnjost Univerziteta Kalifornije sa prošlošću Univerziteta u Beogradu. Dakle, nažalost, nisam nastavio saradnju sa Beogradom, tako da samo sa daljine pratim šta se dešava. Vidim da već više godina se ide sa novim akreditacijama, da ima dosta sponzorisanih projekata, što iz Evropske unije, što lokalnih. Vidim da su profesori iz Srbije jako aktivni na međunarodnim konferencijama, objavljuju radove o eminentnim žurnalima. Možda bi mogao ovo da kažem da kao dodiplomac u Beogradu ja nisam znao za mogućnost da se pridružim nekom istraživačkom projektu. To je nekako bilo rezervisano za postdiplomce. Nadam se da se to sada promenilo i da dodiplomci mogu da rade na istraživačkim projektima u Beogradu, prezentuju na konferencijama, učestvuju u pisanju radova. Mi smo jako ponosni da je umešanost dodiplomaca jako razvijena na Univerzitetu Kalifornije. Naši dodiplomci učestvuju u istraživanju, prezentuju na konferencijama, imaju ime na naučnim radovima i to nema cene. Kada oni to stave na njihov rezime, svako ih želi. Znači, kad se oni još od prve godine fakulteta uključuju u neki istraživački projekat, to otvara sva vrata. Ko ne želi da zaposli diplomca koji već ima istraživački rad. Također, na našem univerzitetu imamo sistem koji pomaže našim studentima da otvore svoje kompanije. Imamo takozvane inkubatore za nove kompanije, startup incubator. Znam za Srpski naučno-istraživački, naučno-tehnološki park, tako? Tako slično tome mi imamo Excite. To je nešto što bi voleo da razgovaram sa Univerzitetom u Beogradu. Biznis spaja ljude.